Zdravo i dobrodošli u emisiju Air and Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. Ovo je 13 saveta za bolje letenje i kako da vaš svaki naredni video koji ćete objavljivati na društvenim mrežama bude što kvalitetniji, ali i zanimljiviji za gledaoce. Uživajte! Kada je dron u vazduhu i kada krenete da snimate, posvetite se tome i odvojite najmanje 10 sekundi za trajanje kadra i ne pomerajte svaki čas kameru drona. To kvari svu lepotu slike koju želite da podelite sa ljudima. Tako ćete ih naterati da razmišljaju o onom momku sa daljincem, umesto da samo gledaju snimak, pretvaraju se da dron ne postoji i uživaju u kadru. Snimajte i nemojte da brinete. Napravite više snimaka nego što mislite da vam treba. Jer kada krenete da montirate materijal, često se desi da se zapitate zašto niste snimili još nešto. Zašto nisam imao strpljenja još 10 do 15 minuta. Što kažu, od viška glava ne boli. Ok, naravno ne treba ni preterivati. Previsoko letenje je očigledno klasično početničko ponašanje. Svi prolaze kroz tu fazu i u redu je leteti i niže, samo treba vežbe i iskustva. Međutim, nakon nekog perioda nema više razloga da budete baš svaki put na 100 metara visine za svaki pojedinačni kadar. Svakako nekad jeste lepo videti kako izgleda vaš kvart ili neki drugi deo grada iz te perspektive, ali ako to stalno radite, fotografije ili video materijal će ličiti jedni na druge. Broj 3 je nepoznavanje onoga šta kamera može da uradi i šta su njeni limiti. Naučite šta je ekspozicija, a šta je blenda. Probajte kroz igru da učite kako podešavati sliku u manuelnom modu. Nedavno, pred snimanje nekog jako dobrog programa koji sam vodio, snimatelji su podešavali parametre na fotoaparatima i ja im kažem, ma šta vas briga, stavite na automatiku. Da ste videli kako su me njih trojica pogledali i krenuli da se smeju kada su skontali moj izraz lica da se šalim sa njima. Ovo je bila mala digresija, ali da se vratimo u svet dronova. Ako imate dron sa manjim senzorom poput Minija 2 ili 3, ako ste u podešavanjima i dalje vidite da slika ne izgleda onako kako želite, možda i previše očekujete od tog drona. Budite svesni njegovih ograničenja, pa ćete znati sa čime raspolažete i tada će vam biti lakše da radite sa onim u čemu je on dobar, nego da pokušavate da ga naterate da snima u slabijem osvetljenju ili da očekujete perfekciju. On jednostavno nije za to napravljen. Međutim, što je vaš dron noviji, podešavanje ekspozicije će biti bolje i u samom softveru. Ako dodirnete ekran da bi nešto bilo u fokusu, softver će sve izbalansirati na taj način da se vidi malo manje neba i sunca, malo više nečega u prvom planu, tako da ne dobijete taj čisti kontrast pa da sve bude super svetlo ili super tamno. Dobijate kao digitalni balans između to dvoje, što je veoma jednostavno rešenje za ovakve situacije. Ako snimate na jakom suncu, nikada ne snimajte objekat koji je u kontrasvetlu, odnosno kada je iza blještava pozadina, odnosno sunce. Okrenite se od njega i osvetljenje će biti mnogo ravnomernije. Ako je u pitanju posao za klijenta, recimo snimanje neke nekretnine, sačekajte sat vremena ili se vratite malo kasnije kada se situacija sa osvetljenjem promeni. Ili ako zaista želite da impresionirate klijenta, vratite se sutra. Pokušajte ponovo sa boljim osvetljenjem. A ako je ovo usluga za neku ženinu rodbinu koja vam se baš i ne sviđa, samo stavite na automatiku i snimajte. Ali se barem malo potrudite da ta kuća ili neki objekat koji snimate ne bude previše svetao. Tu dolazimo i do kolor korekcije, ali o tome ćemo malo kasnije i one čuvene rečenice sve ćemo to u montaži. Ako samo fotografišete, a ne snimate, život će vam biti mnogo lakši sve dok fotkate u RAW formatu. Čak i da fotografišete ka suncu, možete podesiti sve senke. Ovo smo svi radili. Ako snimate samo drveće, a šuma je nepregledna, malo ljudi će se time oduševiti. Pogotovo kada napišete da je to vaš prvi let, neizmontiran, skinut direktno sa kamere. Možda će vas vaša devojka ili žena potapšati po ramenu, ali niko drugi neće mariti za to. Okačit ćete to na YouTube, društvene mreže, stavit ćete hashtag koji je model drona, naslov moj prvi let.
I ljudi iz ove male niše su to videli milion puta. I sam sam to radio pa sam shvatio da to ne vodi ničemu. To će se pojaviti u njihovom feedu i neće biti zainteresovani, pogotovo zbog neizmontiranog materijala. Potrudite se, izvadite memorijsku karticu iz drona, kopirajte fajlove na računar i nemojte biti lenji. Izmontirajte video, bit će lepše i izgledat će profesionalnije. Još jedna umetnička boljka. Video kreće iz crnog ekrana pa se dugo ne vidi slika. Ljudi će to preskočiti bez problema. Morate početi sa odličnim, moćnim kadrovima, što kažu ljudi iz sveta medija, u glavu. Odmah pređite na stvar. I obrišite kamericu pre snimanja, nikako ne košuljom. Vaša košulja može imati sitna zrnca peska na sebi i na taj način ćete oštetiti staklo. Ako video podvlačite muzikom, ne stavljajte epsku muziku. Ometa, jer ovo nisu Gospodari prstenova. Muzika treba da doprinese atmosferi koju ste osetili dok ste snimali, da začini, što kažu, da što vernije prenese taj vaš osjećaj koji želite da prenesete gledaocima. Snimajte u punoj rezoluciji, pa ćete posle lako moći da kropujete deo, da nađete bolji balans. Skoro sve svoje snimke sam pomalo zoomirao ili ih čak i lagano pomerao. Slika u pokretu je uvek upečatljiva, daje više informacija jer vidite i okolinu. A odličan primer je i orbita. Davno mi je kolega montažer rekao da je uvek dobro imati prvi, drugi i treći plan. Ako kružite i u fokusu držite nešto u prvom planu zbog nečega što je u drugom planu u pozadini, nesvesno ste primorali gledaoca da pogleda okolo šta se još dešava. Želite da i drugi osete tu dubinu na slici koju vidite i vi dok snimate te kadrove. Ako letite nisko, doprinećete osjećaju akcije na ekranu, pogotovo ako je u pitanju FPV dron. Snimajte stvari koje su aktuelne i relevantne. Ovo je zaista jednostavan način da dobijete preglede na TikToku, Instagramu ili YouTubeu. Ljudi vole snimke iz dronova, da vide svoj grad iz druge perspektive, a među njima ih ima mnogo koji nemaju neka prevelika očekivanja, ali ako ukucate hashtag Mini3 ili Mavic 3, vidjet će ga i gomila pametnjakovića koji će reći zašto si ovo tako snimao, ekspozicija ti nije dobra. Ključne reči i naslovi su bitni i odvojite neko vreme da smislite zanimljiv naslov koji će ih zainteresovati da pogledaju baš vaš snimak. Polako gradite svoje ime. Kačite snimke kad god možete. Radite što kvalitetnije. Neka vaš snimak ima neku poruku, jer time polako gradite kredibilitet i reputaciju. U startu se ne možete takmičiti sa onim ko to radi godinama. Svi mi i dalje učimo, ali se nemojte rasplinjavati. Radite ono što volite, što najbolje znate i usavršavajte se. A pre ili kasnije ćete i vi biti neko ko će početi da savetuje mlađe kolege. Tako da, samo napred. Preskupi dron ili onaj jeftiniji. Naravno, bit će razlike u kvalitetu slike, ali nije sve ni u tome. Ne snimate filmove. Poenta je da uživate i da znate da dron ne mora maksimalno da koristi svoju brzinu da bi video izgledao atraktivno. Steknite samopouzdanje kao dron operater. Dron je pravljen da leti i neće pasti tako lako. Većina padova dronova se i statistički vezuje za grešku onih koji njima upravljaju. Ali ako konstantno snimate isti komšiluk, isti materijal će i vama dosaditi. Zato zadajte sebi neki domaći zadatak. Idite i snimite neki spomenik, neku planinu. Verujte, ljudi će reagovati na to kada počnete da kačite raznovrsni materijal. Da, svi idemo ka tome da budemo primećeni, da vas neko angažuje zbog onoga što znate, da neko sponzoriše baš vaš kanal, pogotovo mi ispred kamere. Jeste, pažnja, komentari i lajkovi su bitni. I pre nego što to shvatite, vidjet ćete da ima ljudi koji prate vaš rad. Steći ćete lokalne fanove. Evo, najveći fanovi su moja žena i ćerka. Svuda ih vučem kada snimam ove najave. I negde između početka i dobre volje neko će vam prići kada se najmanje nadate i pitaće vas pošto je ovaj dron, koji da kupim, kako da registrujem dron, pa čak i pitanje na koja ni ja sam ne znam odgovore, jer jednostavno ne pratim baš sve. Poput onoga imali malih poljoprivrednih dronova do 1000 evra koji imaju rezervoare od 5 litara. A to će se dešavati
samo zato jer su navikli da vide vaše videe koje objavljujete. Objekata za snimanje uvek ima i niko ih neće snimiti na isti način. Zato nemojte dozvoliti da dron čami u ormanu i da tamo trune. Ako se to desi, možda vam je ova tematika bila samo interesantna u prolazu. Naviknite se da će vam ljudi prilaziti dok letite. Nešto ćete snimati, a baš tada će neko prići da pita koliko dron može daleko da leti, koliko visoko. Interesuje me kako vi svi reagujete kada vam neko priđe i postavlja razna pitanja. Napišite mi u komentarima šta im kažete kada krenu da vas ispituju. Ovo je nekome iz hobija postao posao, a svakome ko voli dronove, let je kao adrenalin. Bićete oduševljeni svakim poletanjem i sletanjem i steći ćete vremenom dosta samopouzdanja. Naučit ćete i šta ne smete da radite na brzinu, jer postoji procedura koju morate da ispoštujete. I sve je lakše kada vam to postane rutina. A suština je da je u svemu ovome najbitnije da se dobro zabavljate. I stigli smo do kraja današnje emisije. Ovo su bili kratki savjeti za bolje letenje i kako da vaš video materijal bude što kvalitetniji i interesantniji za gledaoce. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal ako želite, ostavite i neki komentar ispod ovog videa. Gledali ste Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip